nisam imam krivo. Okej, okay, nemamo mesta, znači spanja mali. Nemamo ni memorije. Nemamo memorije. Dobro, i nemamo ni baterije, tako da će ovo da bude jako brzo, ali nadamo se da će biti jako zanimljivo. Naime, pitali smo vas da nam šaljete pitanja u vidu videa, ono koje nastaje na Instagramu. Ukoliko vi to sad ne budete čuli, ako je neko tih ili bilo što slično, mi ćemo ponoviti pitanje. A ako se neko stideo pa je samo poslao pitanje ispisano ili bilo šta, takođe ćemo pročitati. Ja sam lepo objasnila. Ja si prava. Krećemo. Ćao svima. Koja je najveća stvar koju ste do sad napravili za prijatelja, usluga ili ono, da smatra da je to baš nešto veliko? I postoji li nešto što ne bi napravili za prijatelja, postoji li nešto da bi povukli crtu? Od jutra do sutra im činim za prijateljstvo sve. Ne moram više ništa da odgovaram. Valjda ste čuli, dečko je pitao. Da, čuli su sigurno. Čuli pitao je šta smatramo da je nešto najveće što smo učinili. Pa nema nešto sad najveće, svakodnevno činimo. Da, smatram da je u suštini generalno to što si uvek tu za bilo šta, bilo to nekom nešto sitno ili veliko. Pa ne, i u dobrom i u lošem, što se kaže u svakom trenutku, prosto si tu za prijatelja, a mislim da na drugi deo pitanja da odgovorim. Da bi podvukao crtu. Pa nema. Da, pa nema. Za pravog istinskog prijatelja. Podvukao bi crtu, rekao bi nema više jesti debela si. Da. Tu vidi podvukao crtu. Evo da vas prvo sve pozdravim i da vas pitam da li se trenutno osjećate ispunjenim što se tiče, kako se kaže, srpski posla, ono čime se bavite, znači poslu koju radite. I da li isto to, znači zbog taj javni posao ste se nekada osjećali ugroženo na neki način, da li hejt komentare ili neke direktne dobro pitanje. Bilo što. Jo, pa baš je slatka. Mislim da iz Makedonije. Pozdravi za tebe. Pozdravi za tebe. Ja ću sad prvi da odgovaram. Ajde. Ja sam, osjećam se ispunjeno. Nemam, mislim, generalno i životom i sa svim čime se bavim, lepo mi je, sreća sam. To sam više puta naveo i hvala Bogu da je tako. I nisam se osjećao ugroženo, mislim da i to hejt komentari me ne čine da se ja osjećam ugroženo, prosto. Da, prosto, naravno da te nekada nešto pogodi, kao što sam to već 1000 puta ponovila, naučiš da ih ignorišeš i jednostavno da živiš sa tim, izložen si javnosti, izložen si svačijem mišljenju. Ali, generalno, navikne, živ se čovjek na sve navikne, da je prijatno svakako da nije i mislim da bi ljudi generalno trebali da razmišljaju stvarno o osjećanjima koje izazivaju u ljudima kojima se obraćaju na tako neki loš način. Znači, jedno je onako biti sarkastičan, zezati se na nečiji račun kao što recimo to radi Koki i ide meni na živce, ali opet on nema zadnju nameru i nije zao. A postoje i, naravno, zli ljudi. Da, postoje oni zli što onako direktno hoće da te baš povredi. Da. E, ajde da vidimo još. Primary, može. Belding girls. Ljudi su cara. Nestanog ja. Ove, čao svima, htio sam zove da vas pitam. Onda ti imam pitanje, za Kokija i Gorana. Koliko im se od 1 do 10 jede tvoj čuveni žuto? Mislim, sam znači od 10, jer ja kad to vidio ono i njihove reakcije, rekao, što nisam tu pa da pojedem brz sve? Ima i ljudi koji bi ti bili bolji prijatelji. Hvala ti puno. Ne bi ti se, odmah da ti kažem, odustao bi od ržota istog momenta. Sram. Meni bi se baš jeo ti ržota. E, ali ispade da je te ržota tipa najgora stvar na svijetu koju smo pojeli, nije baš toliko. Ali jedno od loših. Ali je za dvojku, ja. Za dvojku, da. Ne odustajem. Klašar. Hiš. Dalje. U životu koji ste doživjeli. Nisam videla. Najveći blam. U životu koji ste doživjeli. Jo, ja sam hodnevno. Ja mogu da kažem slobodno. Ja se jako često, recimo, ispalim pred
na primjer, kažem nešto potpuno nepromišljeno, u srednjoj školi sam padala, jako čisto sam padala u izlascima, znači, bukvalno ja sam bila ta osoba koja zapne sama sebi za farmerke i padne, da, ali možda je, ajde ispričam jednu stvar, pre, ima to baš, ma ne znam, 8 godina, sedeli smo sa Zoranom, ona je ćerka Goca Božinovske i ovom prilikom je puno pozdravljamo, ali eto da zna da je nama to zauvek interna šala, a i tvoja mama se zove Goca, pošto je to bila moja reakcija kada je ona nešto rekla. Šta je rekla mama? Nešto, moja mama Goca, bili su svi na zajedničkom rođendanu i sedela je s nama za stolom i ona je rekla nešto kao moja mama Goca, a na kojoj se priča, i tvoja mama je Goca, pa nisam znala. Ali ja sam stvarno u tom momentu potpuno zaboravila, mislim, stvarno. Jako je bilo to, ali to je bilo toliko smiješno. Zato što je ona devojka pukla od smeha i mi svi zajedno sa njom, tako da to je ostala interna šala, eto, možda je to kao, mislim, nije blam, ali kao da, smiješno. E ne, ume čisto da se izbavim. Hvala. Smatraš kak je Goran za najbolje? Zašto smatraš kak je Goran za najbolje prijatelje? Zato što... Svidiot. Jo, svidiot. Zato što smo prošli stvarno svašta zajedno i pre ovog internet života, odnosno ja, pod uslovim, uslovno rečeno, javnog života, i zato što su, pa uvek su tu za mene, to moram da kažem, što bi se reklo, dolazim i u kuću. I sad se sva traje raspoče. Crno, pa se ne vidi. Ove, stvarno, to je sigurno jedno, to je jako važna stvar i nekako uvek su tu i za moje dete, i za Nikolu, mislim, tu su da ga nasmeju, naravno. A meni kad stanu u kola, ko drugi dođe nego Nikola, eto, to ne sam da nazovem nikako. Svi su tu uzemno, tako da, eto, možda je to negde. Spene za Boga. Ček. Spene za Boga. Vrati. Sve pogotovo za vas dvojicu. Spene za Boga. Pozdrav za sve, pogotovo za vas dvojicu. Pitanje neka bude, kada ste izlazili, ko je uvek bio najgori kada se napio? Jo, pa što je bilo lako. Ljudi, ja ću samo ispričati jednu stvar. Aspene zapoga. Ko je najgori? Prvo, jasno je da je Koki bukvalno po njegovim samo snimcima, ne morate ni da budete tu. Na, jasno. Ali najsmešnija stvar u životu je kada je on pijan ležao na gumi od auta. Ja. To, ja sam bio da ne ispričam. Pa ima jedno, pa koliko ima godina? Ima jedno 8 godina. I tu košelju si bacio smeć. Ima, jako je to davno bilo. Ima, to je davno bilo. Ali je bilo fenomenalno. To je, jako je bilo smeć. To je bilo smeć. Jako. Ja mislim da je Jeleka bila tu. Do. Da. Pače, imam zanimljivo pitanje. Po vašem mišljenju, koja je najružnija i najlepša torba od Ena Lune? Dobroveče. Dobroveče i za tebe. Omiljena torba, već sam je spomenuo kakva slučajnost u ovom videu, crvena Dior torba. Ovo će gleda biti odvojen video. Ovo će biti 5 videa. Da, ovo mi je bukvalno omiljena. Tam je omiljena torba, a koju najviše mrzim, pa ne znam koju najviše mrzim. I kod mene je jako lako. Najomiljenija torba mi je definitivno najnovija ova multipošet. Aha, dobro. Ona mi je bukvalno, to je torba života, a torba koju ne mogu i dalje da prihvatim da imaš, i definitivno mi je najružnija i najodvratnija Celine, ona siva. Koja izgleda kao da je torba iz Zare, bukvalno. Najsviđa mi se. Zavek se srači. Ja ne znam koja mi je, ima sigurno da mi je omiljena. Ti sve voliš, što mi je brevi. Ja sam toliko postao plitak i ograničen. Omiljena domaća pesma. Jo, pa to sam već nekoliko puta, pa sve je jedno, trenutno Prijavićka. Meni trenutno Moto, Maja Berović. Ja to slušam, ljudi moji, ja to slušam bez prestanka. Dobra mi je, ali ja, Bože me prosti, kaže Bože me prosti. Ali ja sam stvarno u prethodne 2 nedelje iz nepoznatih razloga meni iskakao Jay, ako od ljubavi do mržnje ima tako da, malo. Da, inače obožavam. I to je meni tako iskakalo na YouTube u kolima i ja kao puštala, kao otprilike deprimiram se naravno i prestanem da je slušam i desi se što se desi. I od tad sam je preslušala još jedno 20 puta. Tako da eto, ako može trenutno nešto, to bi stvarno bila ta. Mislim, ne sad kao čovek umro pa ga spominjemo, nego stvarno mi se tako namestilo. Možda da veruš? Ja verujem da ima nešto. Pa moguće.
moje pitanje je da li smatraš neko prijateljstvo greškom, ako da, koje, i na koji način si izašla iz te situacije? Verujem, neprijatno. Ja imam prijateljstvo sa greškom i svi uvijek sam izašao neprijatno iz tih situacija, ali srećna. U pravu si, zato što kažeš, sad zavisi prosto šta je za koga neprijatno. Ali, smatram da ako si izašao iz neke situacije i osjećaš se dobro sam sa sobom, to je onda bio pravi izbor. Ako se ne osjećaš dobro i nešto te proganje i o nečemu stalno razmišljaš, ja nisam osoba koja može da izađe iz bilo kog odnosa neraščišćenog. Znači, to mora da se raščisti i onda je to to. Ali prosto se osjećaš dobro kada znaš da si uvijek bio fair i korektan. Tako je, naravno, ali nekad za nekog nešto nije korektno, mislim, kako bih rekla, to je baš onako teška tema, nije sad za ove kratko ova pitanja. To ćemo jednom tema uvijek. Da, može. Moje pitanje je da li te Koki nekada toliko iznervirao da si htjela da mu lupiš Omar, a nisi smela? Ljupi, lupi, lama, i lupi mi Šamar, ona ja njoj. Čuj, čuj, čuj. Ja sam tebi jednom lupila Šamar. Jesi, ja sam tebi vratio u glavu. Mi smo se potukli, Zorica Marković i kako... Neće da se spuštam na tvoj nivo klošak ka meni, Jerko. I onda babababa. Bukvalno, meni je to normalno, da prosto ja nju izludim je na mene, tako da to je život. Čuj. Znamo šta je. Želim da postavim pitanje, kad će mi prepričati situaciju u kojoj je zvezda njenog vloga, Koki, najviše reklamirao Enu ili... Gorana, što je Koki očigledno zadužen za to društvo. Po nešto u izlasku. Koki je definitivno najveći blamer. Ja sam u stvari, najveća zvezda, vidite se sva pitanja upućena meni, zaustavite se seljaci. Kao, hvala vam ljudi što me volite. Da li sam pola video Gorana, znači, korak po korak, trokorak, što bi se rekla. Ajde sad iz tvog. Korak po korak. Imam. Da li mislite da je nekad Ena previše zahtjevna i da uvijek želi da bude po njenom? Veliki pozdrav. Zahtjevna Ena Luna jako često, ali mi je također od svih njenih zahtjeva umemo da postavimo na mjesto i kažemo, aj se zaustavi sad. Ne, ali ona je lavica i naravno da je ona najpametnija i da ne odustaje od toga da je po njenom. Nadam se da ćete odgovoriti na moje pitanje, a pitanje je koliko se dugo družite i kojom ste se prilikom upoznali i kako. Pa smo mi vidjeli na tu temu, da. Da, upoznali smo se 2012. godine. Ti znaš i godinu. Pa naravno da znam. 2012. godine. Pokus za godišnicu prijateljstva nisam dobio. I ove, niti za rođendan. Poklon za rođendan dve godine, Nikola je danas dobio poklon, naravno. To je najveći hit. Pa da prelepo, ali 2012. i upoznali smo se preko nekih tadašnjih zajedničkih drugarica. Tako, evo. Sam si onda što znamo pratim i gotim i sam mi zanima kada planirate, da li planirate uopšte da vam krenete snimati za YouTube, plus. Ona je pogrešila. Devojka je pogrešila. Kaže, kad planimo snimamo za YouTube, ono, vlogima svaki dan se snimamo, tako da mislim da je promašila temu. Zašto smatrate Enu za jednu od najboljih prijatelja? Pa ona je malo pre to odgovorila na pitanje zašto ona nas smatra, mislim da ćemo mi biti isto, diplomate da. I reći da je to sve isto tako. Ne, pa to je tako prosto. Jeste, da. Je mislim da je zdravo prijateljstvo je kad ima i svađe i galame i svega, mislim tako da je to normalno. To je kao i u svakoj porodici. Da. I kad platite ručak. Normalno. Uvek plaća neko ima više para. Uvek plaća neko ima više para. Prije postavljanja pitanja, pozdrav za Vlogmas života. No. A moje pitanje je da li možete da opišete neki vaš izlazak života koji ćete zauvijek pamtiti? Svaki nam Isus! Kopa, naš koji, ja pamtim. E, to smo nedavno Koki ja spominjali u stvari koliko je bilo dobro kad smo bili u Rumuniji. Ok, izvinite, strasna situacija. U Rumuniji
kad smo bili, da li se ti sećaš te večeri? Pa kad smo šetali trgićem i seli kao na piće jedno. Imali predstavu Goran, Jan i Nikola i ljudi su se radovali nas, koliko su se mi smijali šta smo mi pričali i lopetali. To mi je bilo. Ali, na primjer, generalno, ok, izlazi su nam stvarno presmešni, mislim, uglavnom su jako zabavni, jer smo prosto mi, cijelo društvo je tako nenormalno. Ne, kao sad mi smo... Moram nešto isto, ja još ispričam. Ja mislim da smo mi samo jako tako svi ludi, a svako na svoj način, jer da smo dobar spoj svi i zato bude uvek nešto zabavno. Ali meni je inače jako smiješno teme do kojih se dođe. Mislim da to svi naravno imaju, pogotovo kad zajedno putuju ili tako negde provedu zajedno, ono po 24 sata. Ja u kolima sa Nikolom Kokijem i Goranom. To je, ne daj ti Bože. Znači ja uvek kažem, to kad bi neko snimao, ne znam, ja bi se postavila život na Mars od sramote, a oni bi naravno pukli od smeha. Povuci do Milana, čitam put. A moram samo ovo nešto, koliko su mi u stvari svi različiti, govorimo o izlasku, leto je bilo, i Kristina, upoznali ste je kroz Vlogmas mnogo, i Kristina koja sedi, mi ja gorim, ljudi, vi ne shvatite, kidam, i prilaze jedna drugarica, kako ste, mislite, pite Kristina, kako kaže Kristina, evo, pospano. Ali tu je. Srta, ali njena faca, evo, pospano, meni to zauvijek. Njena, uvijek da ona drema. Hvala ljudi, mene zanima da će vam biti sljedeće putovanje, sljedeće lito, kad prođe ova cijela korona, jer ja mislim da bi vam u Hrvatskoj, posebno u Splitu i na Hvaru, moglo biti ekstra. Posebno u Splitu bi nam bilo ekstra. Pa ako imaš kuću, malo dolazimo po naglasku. U Splitu bi nam bilo ekstra, ja Split obožavam. Ako hoćeš ceo video posvećen tebi, apartment piši. La Felicita. Znači, La Felicita, možda se vidimo next year. Javi se. Vrlo rado. Mislim, generalno pitanje je takvo. Ja i dalje imam voucher za kartu za Ameriku. Pa neka ću možda uživati. Ja imam milja, brdo, tako da... Koji su vam planovi za narednu godinu? Planovi? Ja imam jako puno planova. Ne znam, ne mogu, ne znam šta bi počeo, imam jako puno planova. Jo, koliko dobro, šta sad osvojit ćeš svetle? Nemam planove uopšte. Pa, u suštini, što bi se reklo, pravi planove da ti se Bog smeje, tako je bilo svima vanje za ovu godinu. Evo, ti si mi se prva sad smejala, ti si Bog. Ti si puna narodnih umotvorena. Realno, previše. Ali, stvarno, mislim da smo svi naučili ove godine da ne može ništa da se planira i da doslovno živimo dan za danom. Znači, nema čak ni ono, i možda ćemo sledeće nedelje ići na Zlatibor. Znači, ne znamo do dana kad treba da se krene, jer je takva situacija kakva jeste. Jednostavno, ja želim da verujem da će sledeća godina biti bolja, iako se priča o tim stravičnim prognozama da će tek da se poboljša za 2 godine, 3 godine, ja stvarno to ne želim da verujem, želim da razmišljam pozitivno. I to je to. Ali naravno da je najbitnije da smo svi zdravi, uopšte ne moram se da tu da patetišem, pa da svima to više jasno. Pa zar ne? Da li da se sada vratite u prošlost, šta biste promijenili u životu, neki postupak, prijateljstvo, odnos, nešto zbog čega se kajete, veliki pozdrav, obožavam vas i kidate ovaj vlog. Thank you so much. Hvala. Yes. Jo, pa ovo je stvarno opšteno, ovo treba ceo video. Evo, ugasit će se. Ana. Nemamo više baterije. Mislim da je ovo bilo i baš mnogo pitanja, ali mi je jako interesantna ova forma. Ja sam ovo gledala davno, sa Snapchata su ljudi slali pitanja. Tako da ćemo vrlo rado snimiti nekada nastavak. Možda kada ljudi vide šta je ovo... Da vide da je opušteno i da je skroz cool. Možda im bude interesantno da to bude. Hvala svima na postavljenim pitanjima. Rubrika. Rubrika. Ćao svima, volimo vas i veliko srce Zorana, fakturu izdaje za ćao svima. Ćao!